Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet gost, publicista Tomislav Kresović. Pomoz Bog, Tomislav. Bog pomogao Srbin Info da preživi velike pritiske i neke najave nekih kazni od 100.000 evra ili 100.000 dinara, ne znam. A kako to tumačite da je ne sa 100.000 evra, ali evo samo hronologiju, možda ljudi nisu opazili. Šta se desilo? Prvo su na Millennium Group nas je tužio za 100.000 evra, mene i ostale medije koji su prenosili ono što su političari govorili o njima, ali šta se sad desilo? Mi smo u Udruženju novinara Srbije se žalili i celu tu njihovu tužbu smo im dali. Oni su na osnovu naše tužbe napisali dopis da je to skandalozno i da će on se žaliti i Evropskoj federaciji novinara i da će evropsku javnost da upozna kakve sve pritiske trpe srpski mediji. Oni su to objavili negde između 14 i 15 sati saopštenje, a negde oko 17 sati već je izašao Millennium Group sa saopštenjem da sa 100.000 evra spušta na 100 evra tužbu. Ako nekog tuži za 100 evra, to prvi put čujem, ali ne odustaju. Zna se ko se tuži za 100 evra? Ko? Uvreda na buvljoj pijaci. E, sam mi zanima, je li slučajno ovako? Dejane, vi ste tužili kao da ste izveštač sa buvlje pijace. Ali u ostalom i nije slučaj. Vas predsjednik Srbije jako prati. I vi ste njemu veoma interesantni. Interesantniji nego Teša Tešanović, nego Ljubasa, Slavija, Infoid, tako da ne. Pričamo samo interesantni zbog tema, jer se slične teme pojavljuju, ali vi ih obrađujete na jedan beogradski način, na jedan urbani način. Znači, vi obrađujete teme onako prosto rečeno i smelo i hrabro, ali i šarmantno. I kod vas gosti mogu da naprave svoju priču onako kako žele, ali to samo znači da smo mi kao na jednoj kvantaškoj ili buvljoj pijaci, da pojedine kompanije da bi zastrašile medije za ono što saopštavaju. Jednostavno imaju potrebe utarivanja straha u kosti. A sa druge strane smo mi u Srbiji svedoci da za samo 3 godine mi smo objavili preko 2000 fake news, lažnih vesti, Informer, Srpski telegraf i druge novine, pa čak i ozbiljnije novine koje se tretiraju kao ozbiljne novine, lažne vesti. I sada, te lažne vesti služe za analizu na televiziji, novinari, analitičari, kad se pojavljuju, govore o čemu, o lažima. A te laži su praktično izmišljene da vređaju ljude, da ih etiketiraju, stigmatizuju, da izmisle čak događaje. Ali ne samo to što izmisle događaje, nego što ste vi svedoci da u javnom servisu funkcioneri države, ministri, saopštavaju istinu o određenim stvarima iz domena, recimo, kriminala, iznoseći slike kao iz Latinske Amerike, sa velikog pokolja, sa masakra i priča šefa države o ćevapama Belivuka u jednoj horor priči, dobija se u zastrašujućim fotografijama ministra policije koji pokazuje slike masakriranih ljudi. Kome se šalju to? Evo, vidite, takve stvari kad iznose državni funkcioneri, oni ne snose za tu odgovornost. Ali ako bi to iznala neka druga novina, onda bi morala da plati veliku štetu, možda i da se zatvori. A ovo odgovara ljudima koji žele da zastrašuju javnost, koji žele da od javnosti naprave svoje tržište straha. To je deonica straha i deonica ponižavanja ljudi. Dakle, pošto nema nikakvih ozbiljnih dokaza o funkcionisanju konkretno jednog klana koji nije delovao sam po sebi, nego je bio inkorporiran u dubinu jednog sportskog društva, odnosno fudbalskog društva, u ovom slučaju Partizana. Slično imate i u Crvenoj zvezdi. Vi ćete sada, u stvari, da spinujete tu priču i da tu spinovanju priču maksimalno zaglupljujete prosečnog čoveka i da ga zastrašujete.
Prema tome, za vas je prvo krenulo 100.000 evra, pa onda do 100 evra, da bi se vi zaplašili za bilo koju firmu, Millennium Group ili bilo koja firma. Šta ste vi povredili? Jeste povredili ugled te firme? Niste. Jeste povredili bilo kakvu priču o poslovanju koje bi ugrozio integritet te kompanije? Niste. Znači, o čemu se radi? Znači, vi ako spomenete neku firmu ili neko ime, neko može da vas tuži. Bio je sad film o Svetlani Ražnjatović, što su pustili. Da, da. I sad vidite, napravili su jedan film, pregled njenog uspona između estrade i politike. I to je zasmetalo njoj iz jednog prostog razloga, nisu je zasmetale pare Željka Ražnjatović Arkana i ono što je nasledila i uzela od dece iz prvog braka, testamentom, sav novac, ali zasmetalo što se to pokazalo. Ako si javna ličnost, i ako se film snima i o Slobodanu Miloševiću, i snimaju se filmovi i o Aleksandru Vučiću, je li tako? Što Svetlana Ražnjatović ne bi bila izolovana od tog slučaja? O čemu se onda razlikuje? Neka se napravi film i o meni i o vama, naravno, ako smo javne ličnosti. Znači, vi imate privilegovani položaj. I svako ko ima privilegovani položaj, ako se bilo što objavi o njemu, on je meta pritiska. Sudstva, privatnih tužbi, da vas satiru. I mi sada ponovo ulazimo u eru. Kao 98. i 99. kad je sadašnji predsednik bio Srbije, ministar informacije, kad je zatvarao listove. Sada na jedan fin način on deluje korporativno, što mnoge agencije i mnogi listovi nestaju po sistemu pritisaka ili tržišta. Ogroman broj novinara je nezaposlen i na biro rada. I vi praktično imate suženu medijsku strukturu i to je predmet rasprave gde Evropska unija uzima učešće u odnosu da će biti izbori i demokratski prava. To podrazumeva da Srbija nije suverena država da upravlja svojim političkim i demokratskim procesima, već je potrebna Evropska unija. A sa druge strane, Evropska unija sad služi kao instrument pritiska na ionako razdrobljenu i osiromašenu opoziciju da pod bilo kojim uslovima iziđe na te izbore. Sasvim je jasno da Evropskoj uniji odgovara samo da postoji forma takozvanog hibridnog uticaja u Srbiji i da je praktično demokratija kod nas na nivou jedne klackalice, u stvari da se zadovolje više interesi Zapada ovde, preko postojeće oligarhije, a da opozicija bude jedna konstruktivna ikebana. Sada, ali da se vratimo vezano sa tim izvešavanjem Belivuku, videli ste sigurno naslovnoj strani Informera, nećemo o njoj pričati i sve ostalo. Ali je li ona odvratna? U smislu, neću da je sad imamo sliku najodvratniju i spominje se roditelji jednog od tog ubijenog čoveka, mislim strašno. Nego mene zanima kome se šalje ta poruka na naslovnoj strani. Da li navijačima, da li svojim redovima, ljudima iz svog, ajde, klana ili sve šta ih čeka ili nekom drugom. Jel, pazite, ovde su i granice ne samo ukusa i domaćeg vaspitanja, nego i svih moralnosti pređene kad vi kažete mama, pa neću dalje da citiram, i pokažete tako odvratnu, užasnu sliku koja bi u normalnim vremenima, ja se sećam kao mlad, kao dete, kad bi takvi filmovi bili ili takve scene, bilo bi posle 10 sati, 11 uveče, strogo bi bilo zabranjeno da deca to mogu da gledaju, pa ovde vam je na trafici, na naslovnoj strani, najprodavačkih novina. Vidite, to nije reč samo o tiražu, nego o uticaju na psihu ljudi, na jednu vrstu, kako bih rekao, psihološkog uterivanja straha u narod, da će se ovo dešavati u Srbiji ukoliko ne bude sadašnje vlasti. I da u Srbiji će možda i biti veće krvoprolića ukoliko ne bude sadašnje vlasti. A u isto vreme se šalje i poruka, sa druge strane, da je čitava ta kriminogena struktura nastala na matrici političke vlasti, da li one prethodne ili sadašnje, koja se fino uvukla u sportske druge organizacije,
dobila zaštitu službe bezbednosti i policije, činila zlo, kao što je bilo 90. godine ili početkom 2000. godine sa zemunskim klanom, i vi ste praktično mafiju uvukli u državu, odnosno uvukli ste je u politiku. I onda medijski magovi i moguli i gloduri razni te slike masakra pouštaju kao jednu vrstu političke nekrofilije. I ta politička nekrofilija zapravo širi jednu vrstu organskog straha među ljudima. A kad se porede još i drugi naslovi u tim medijima, totalno zatvaranje naroda, stanovište lekara, da svi moraju da budu vakcinisani, da čitava populacija, ko nije vakcinisan, ne može da ide u kafanu, ne može da ide u kafić, to stvara jedan sistem ksenofobije, to stvara jedan sistem rasizma, to stvara jedan sistem onoga što bi mi nazvali jedno vrlo opasno društvo koje izmiče granici kontrole, izmiče granici ukusa, izmiče granici svih vrednosti i profesionalnih i moralnih u svakom pogledu. Dakle, iluzorno je da se o tome govori, ali to je deo takozvane političke režije. Pazite, šef države, ako je išta drugo radio, radio je na izučavanju medija, medijske strategije, kampanje i jedne propagande. I on shvata da ovaj narod koji je sada zaplašen od korone, osiromašen, uzdužno i popreko, podeljen po svim merama, kada mu se šalje slika takva, on kaže, e pa vidi bre, pa ovaj narod štiti ovakva vlast. A ta vlast je proizvela te ljude. Ta vlast je proizvela te ljude da im služe za razne situacije. Prošle godine, kad ste vi snimali ovde ispred Skupštine, pa ti Belivukovi ljudi su bili u igri, je tako? Da. Oni su bili učesnici u tom velikom pozorištu. Oni su bili učesnici u tom velikom pozorištu kad je bio inaugurisan predsednik Srbije. Oni su bili igrači i senke za operacije prljave političarima. A sa druge strane, pošto se vrši veliki pritisak na Partizan, u svakom pogledu, ali ne i na to rukovodstvo, nego na funkcionisanje tog kluba u celini, vi sad imate protest navijača koji izražavaju nepovoljno mišljenje prema predsedniku Srbije. I sada tu je pitanje takozvanog političkog rata među navijačima i političkog rata upravi, finansijskog i drugog. Dakle, čitava priča jeste i definisana da se Srbijom vlada strahom. Srbijom se vlada lažima, lažim vestima i prevarama, i Srbijom se laži vlada pričom o velikim Potemkinovim selima, o velikim gradilištima, neka postoje, ali pitanje je koja je cena. Sa druge strane smo svedoci da sve što je naše nacionalno se degradira i mi smo postali uvoznici svega i svačega. Tako da sad smo u jednoj sistemu da u Srbiji postoji paradajz mafija. Mafija paprike i paradajza, mafija krompira, mafija jabuka, koja ide uvoznički, prodaje drugoj ili trećoj zemlji, kao da je i Srbija. A u isto vreme se stvara prostor da jednostavno se siromaštvo kod ljudi to do te mere vidi. Da, ja sam sračunao šefa države našeg, u zadnjih 10 godina on se pojavio između 400 i 500 hiljada puta u medijima. Između 400 i 500 hiljada puta, pazite. To kad pomnožite minutažu, vreme, na svakih pola sata, sat vremena, dva sata, tri sata, to je između onog romana Reklamokratija i Orvela. I vi praktično gubite identitet. I onda Carl Gustav Jung bi ovde imao mnogo što da radi sa psihološkim tipovima, koji non stop gledaju informacije o koroni i šta kaže predsednik Srbije. Nema ničega drugoga. Na našoj televizijskoj, kako bi ponudi, imate samo izveštaj o koroni i šta kaže predsednik Srbije. Sve ostalo je potpuno nebitno. To ukazuje da je režim predsednika Srbije, lični režim. Znači, on ima deo autoritarnosti koji se prenosi na njegovu saradničku mrežu.
koja po definiciji je potpuno lojalna i nesposobna i prihvata svaku vrstu kazni i pritiska šefa države bez ikakvog stava, svog ličnog stava, a sa druge strane im se daje neograničeno pravo za pljačku, za malverzaciju, za korupciju, za laž, za ucene, za pretnje, za iseljavanje, da li je vračar investicije, kao da gospodin Vesić ne zna o čemu se radi. Pa to su njegovi prijatelji koji to rade. Propadanje kuće. Pa to su njegovi prijatelji. Niko ne bi mogao da dobije takve stvari bez dogovora sa prvim ljudima grada i republike ako su veće investicije. Pa ko gradi po Beogradu i po Srbiji? Odakle su te pare? 25.000 stanova je bilo 2019. godine. Ko gradi? Za koga se gradi? Ko je ta infrastruktura? Kažu da je u kešu. Ko je? To je perionica novca. Znači, generalno, mi imamo praktično jedan balkanski mentalitet i latinoameričku političku scenu. Latinoameričku političku scenu. Znači, ovde su karteli u pitanju. Mafijaški karteli, političke oligarhije i mediji koji su praktično kroz tabloide pokrili prljave poslove politike i kriminala. E sad kad smo kod medije, kako komentarišete izjavu čelnika RTS-a koji su rekli da postoje dva razloga zašto opozicija ne može u dnevnik 2, može u jutarnji programu, može da dobije u dnevniku 12 posebno mesto. Jedan od razloga, a ne znate da li da se smete ili ne znam, kaže opozicija nije dovoljno gledana, pošto Dnevnik 2 je najgledanija emisija i oni mogu samo relevantnim problemima da priče izveštavaju, a delatnost opozicije mnoge ne zanima u Srbiji, pa ne vide, pošto oni isto nazovimo tržišno posluju ili gledaju ono što je najbitnije, ne vide razloga zašto bi opozicija bila trenutno sad u Dnevniku 2, jer sve kete tako pokazuju. Čekajte. Tačno to. Opozicija je sama po sebi onako kao jedno Don Kihotsko udruženje. Juri vetrenjačama, vi dolazite ispred predsjedništva, zakazuje se okršaj kod Oki Kerala. Predsjednik ne bi primio ni jednog novinara, građanina u posetu, ali mu je bila potrebna ta simulacija jedne krize da će on, da opozicijani kao predstavnici uleteju i da naprave kao državni udar. Ne znam, Vuk Jeremić i drugi ulaze, upadaju, vi ih snimate od pozadi i vi ste kao u onom filmu tačno u podne, ok, Korala. Približavanje je vrlo blizu jedno drugome, imate izjavu devojčice u duhu jednog blage erotske komedije i vi stvarate jednu obskurnu sliku da neko hoće da ugrozi predsjednika Srbije na njegovom radnom mestu. A u isto vreme tri najprihvatljivije slike na medijima su predsjednik Srbije bez premca, doktor Kon bez premca i gospodin Vesić u Beogradu bez premca. I sad vi, šta će opozicija drugo da kaže u odnosu na ono što je rekao šef države, ono što je rekao član kriznog štaba, glavni, da će nam skakati brojevi enormno, da se narod mora vakcinisati, da bi se uvele sve mere i kad imate najboljeg graditelja u jugoistočnoj Evropi, Gorana Vesića, koji sve zna i sve razume. I čak uči kineski jezik, što je dobra, što je pozitivna strana. Ali u isto vreme, vrlo lepo piše svoje kolumne o Beogradu koga nema, a posebno što i sam učestvuje u kreiranju to Beograda koga nema više. Dakle, opozicija se nalazi na jednoj velikoj prekretnici da se ona po psihološkim elementima, ali i po elementima ucene, po mnogim varijantama, raslojava. I u skladu sa interesima, koliko ko da, znači koliko će pojedini moćni mogu ili vlasti da daju pojedinim političkim predstavnicima opozicije, uslovno rečeno, ili kako će iz inostranstva da kažu izađete na izbore, mi ćemo da vam pomognemo, važno je da učestvujete, da imate 5 ili 10% u parlamentu, bez obzira što će vlast imati 80%, vi ćete biti jedna pozitivna ikebana koja će kroz period od 5 godina da izvrši promene. I Evropska unija i Amerika jednostavno zbog Kosova i Metohije i oročavaju još jedan mandat Aleksandru Vučiću od 5 godina.
A nije zbog Rio Tinta što... Rio Tinto je već rešena stvar. Na Kosovu i Metohiji su ogromne rude, desetine i stotine milijardi vrednosti. A Rio Tinto je ovde već etapno 30 godina, fazno 20. Objektivno rade već 15 godina. I sa Rio Tintom je već potpisan sporazum. Sve je potpisano. I jednostavno potrebno je samo zamajavanje javnosti da će se dešavati ovo ili ono. Ali bez ozbiljne građanske pobune na nivou onoga što je pisao David Walder u svojoj knjizi Toro, znači o građanskoj neposlušnosti ili Waldenu, o potrebi da ljudi štite svoje reke, svoje vode, svoje šume, da štite svoja prava, ukoliko ne iziđe 500.000 ljudi iz Beograda da bi branili Jadar, iz Niša da bi branili Jadar. Ne samo lokalna priča i lokalni referendum. Ovde je u pitanju budućnost i opstanak naroda, da se iseli velika konglomeracija naroda, najmanje 100.000 ljudi da se iseli iz tog podneblja. Da taj prostor postane mrtva zona, bez obzira koliko se para uložilo tu. Da se sva ta voda, posebno podzemnim sistemom, ide u velike sisteme, pre svega u Savu. I onda mi dolazimo do ozbiljnog zaključka da je ovde upravo latinoamerički sistem po receptu Noam Klein iz knjige Doktrina šoka. Ko pročita knjigu Doktrina šoka, vidjet će da je to Friedmanovski neoliberalni koncept, koncept masovne prodaje strancima koji kontrolišu sve resurse i na osnovu toga ko kontroliše resurse, kontroliše i politiku. Ako neko ima velike političke interese, da su to Kinezi, Nemci ili neko drugi, oni imaju i politički uticaj. A politički uticaj je uticaj na vlast. Znači, koliko vi vladate bakrom, a Kinezi su uzeli vladavina bakrom koji čini 18% bakra u Evropi, vi šta onda dolazite do toga da su Kinezi dominantni u politici Srbije. Na ovaj način, ako to vidite da su Nemci, onda su Nemci. I onda se priča o Mercedesima, nekim automobilima, specijalnim sa električnim pogonima litijumskih baterija, što znači oni već projektuju budućnost po njihovom modelu, ne pitajući koja je cena. Znate, kad vi ne pitate za svoj narod koja je cena, onda je taj narod za vas i ne predstavlja apsolutno ništa. Ne, ali sad vezam sa RTS-om, teo bi uopšte, ne samo RTS-om, nego uopšte tom mehanizmom vladavine u Srbiji. Imamo zanimljivu jednu, na primjer, scenu. Imamo, evo sad je na čelo, novi predsednik upravnog odbora RTS-a je Branko Klanšček. On je kolumnista i lista Danas, što je zanimljivo. Ja pretpostavljam da je 99,9% stanovništva Srbije pojma nema koja je on. Imamo Zagorku Dolovac na čelu Republičkog javnog tužioca, imamo Anu Brnabić, predsednika vlade. A gde su ljudi koji se osjećaju Srbima, bez obzira poreklo svoje, nego baš osjećaju se s Srbima? Ja imamo masu ljudi koji genetski nisu Srbi, ali su veći od Srbe i od masu Srbe, jer su patrioti. A gde su, mene zanima ljudi koji su, osjećaju se Srbi i koji zastupaju srpske interese kada je u pitanju država, ne samo u državnom vrhu, nego svuda. Imam utisak kao da postavljaju se sve više ljudi kojima je patriotizam ili osjećaj pripadnosti ovome narodu nešto poslednje. Ja ne gledam tako, ali bi tu vašu konstataciju na neki način predložio ovako. E vidite, prvo, sadašnja vlada Srbije je jedna od najneracionalnijih i najnesposobnijih vlada od 90. godine. Po svemu, po sastavu kadrova, po pitanju koje je ko vlada. Od Nedimovića koji ne zna dubinu politike. Vujovićke koja nema pojma o ekologiji. Premijerka koja je nešto naučila iz okvira onoga što je vezano da je odlazi po Americi, o digitalizaciji i upravljivom sistemom, dakle, kompjuterskim prodavanjem ovih softverskih programa za igrice i tako dalje, gde je tu negde malo uključena i tu nešto malo zna, ali generalno, ona jednostavno kao osoba
nema predstavu o šta je to ozbiljna državna politika. Šta su to nacionalni interesi Srbije? Zato što posle tog mandata izabraće uz neki biznis koji bude imala mogućnosti da živi u inostranstvu. Takav je i određen broj drugih političara. Imate ih i u opoziciji takvih. Znači, nesposobnost plus nesposobnost daje apsolutnu nesposobnost. To je takozvani Marfijev zakon, odnosno Pitarov zakon, ili još bolje zakon administracije, odnosno birokratije. Znači, nesposobni ljudi, uvlakači i još gore kvarni ljudi koji izmišljaju i prave razne lažne konstrukcije, oni su danas zastupljeni u političkoj matrici i sceni. Ovo vaše pitanje, gde su Srbi, bi moglo da bude interesantno kada bi vlada Srbije donela odluku da oni koji nisu vakcinisani ne smeju da uđu u kafić ili ne smeju da prate kulturne aktivnosti ili se prema njima stavlja bedž kao u nekim zemljama, kao što će u Parizu, po sistemu Davidove zvezde. Znači, to je sistem holokausta, to je sistem rasizma. Ako bi primenili tu logiku kršenja ustava između vakcinisanih i nevakcinisanih, onda bi mi mogli da postavimo pitanje ko je Srbin, ko nije Srbin. Pa onaj koji nije Srbin, nek ide u svoju zemlju. Dakle, ako je Kon, Jevrej, nek ide u Izrael. Ako je Đerlek iz Pazara, nek ide u Pazar ili u Tursku. Ako bi pravili tu rasnu teoriju, onda bi mi mogli da napravimo takvu stvar. Ali to bi bila naopaka potpuno logika. Ja nemam ništa protiv da bude dobar Mađar u vladi, ali da zna svoj posao, da vodi poljoprivredu, da neko ko razume da bude dobar lekar koji će da bude savjestan u svemu tome, a ne da radi za farmaceutske industrije. Ali ako mi podvajamo sobstveni narod, onda će neko postaviti pitanje, pa čekaj, ja kao Srbin, meni upravlja tamo ne znam ko, odakle je došao, i meni će da ograničava moja ustavna prava zato što to odgovara nekoj agendi u svetu. Da li je to u pitanju vakcine, da li je u pitanju privatizacije, da li je u pitanju Rio Tinto, uopšte nema veze. Dakle, ako uđemo u tu sferu, mi ulazimo u sferu takozvane iracionalne politike. Ne, ali ovdje ja nisam govorio o nacionalnosti. Ja sam govorio o ljudima koji ne osjećaju patriotizam. Pa neće da osjećaju, kolega. Srpsko ili državi Srbiji kao nešto primarno. Srpstvo se kod mnogih osjeća u džepu, isključivo kao imovinom, kao lični stav. To je, kod mnogih političara je biti Srbin zanimanje. Imate, davno je pre 40 i više godina, 50, kad sam bio u prvom razredu pre više od 50 i nešto godina, bila je priča o crnom anđelku i čoveku koji je plakao za jedan dinar. Znači, vi mu date jedan dinar, on plače po narudžbini. Vi danas, ako vam neko plati da ispljujete čoveka, vi ćete na sva usta da mu ispljujete i da napravite njemu film i reportažu. Ako je političar, on će da laže i da ne trepne. Ako iza svega toga stoji i njegov lični profit. Ja sam istraživao. Između 90. i današnjih dana, između 30 i 40% ministara se jako obogatilo i postali su tajkuni. Kako je to moguće od ministarske plate? Veliki broj poslanika i dan danas, sam i to istraživao, kad su ulazili u skupštinske klupe, imali su 5 do 10 kilograma manje. Kad su izlazili su sa 10 kilograma više. Izvinite, je li njihov poriv bio samo da jedu i da se zbog velike brige o državi ugoje? Ili da idu po terenu? A sada imate poslanike ili poslanice koje više ulažu para u svoju šminku i garderobu, pazite. A prosečan narod nema da ga pas ugrize za zadnjicu. Žive od 300 do 500 dinara dnevno. A sad vidite, pogledajte luksuzne stvari kako nose naši ministri u odnosu na siromašnu zemlju. Pogledajte samo, ali to možete vidjeti, ne samo to je stanje društva, to možete da vidite i kod mnogih vladika. To je jedna raskošnost, jedno obogaćenje. I to je ključ što mi imamo zaplašene političare i ministre koji ne smeju da odu na godišnji odmor. Šef države kaže, iako bi to trebalo
u principu vlada, šef partije, ja vodim spor u javnosti i na nekim televizijama gde govorim da mi imamo partijsku državu, da nemamo pravnu državu i da je partijska država postala pravna država i da zato imamo i tužilaštva takva i sudije takve i uredništva RTS-a takvih, jer njih ne bira volja građana, nego volja oligarhije koja ih tu postavlja. Direktor RTS-a Bujošević treba da ide u penziju. Odavno već. Ne, on je za sadašnju vlast odličan igrač. Odličan igrač. Jer na jedan fin način, pazite, on je napisao knjigu o 5. oktobru, tako, sa Radovanovića. Da, da. On i Radovanović su napisali knjigu, a sada i on i Radovanović su miljenici Aleksandra Vučića. A knjiga je napisana protiv njih. I protiv tog režima. E sad vi pogledajte, gospodin Bujošević, tako veše, i Ivan Radovanović, koji su pisci te knjige, koji imala dobru prođu u javnosti o oktobarskoj revoluciji, 5. oktobru, gde je bio predmet rušenja te Miloševića vlasti u kojoj su učestvovali i radikali, dakle i Vučić i ostali, sad su oni postali praktično guruji u Vučićevoj medijskoj priči. To samo ukazuje kako je to sve beskrajno prljavo i kako su se ljudi prodali. Ali za tu prodaju mi moramo da definišemo da su prethodne politike demokrata napravile put, trasirale za povratak politike Šešelj-Miloševića. Hoćete da kažete, pa Šešelj vlada Srbijo. Imao je dva predsednika Srbije. Pa on je najsrećniji čovjek, pobedio je Hag i sad vlada Srbijo. Ivica Dačić je sada njegov podanik, bez obzira što je on ovde. Hoću da kažem da je ta priča o podaništvu je takva. Znači, oni koji su srušeni 5. oktobra, oni danas vladaju ponovo Srbijom. Dozvolila im je Demokratska stranka i sukobio demokratama i dozvolio im je Zapad. Jer se preko njih i Briselskog sporazuma fazno realizuju zapadni interesi ovde na Balkanu. Kad je u pitanju Zapad, da li ova vest pokazuje da Vučić kupuje tako političku podršku na Zapadu ili nešto drugo? Naime, državna kompanija Telekom Srbije otkupila je pravo za televizijski prenos fudbalske premijere engleske lige na kanalu Arena Sport za 100 miliona evra po sezoni. 100 miliona evra po sezoni, znači to je državna kompanija u narednih 6 godina. Ajde što je to 10 puta više nego što je platila prethodna televizijska kompanija u Srbiji. Nego meni je zanimljivo da 25 miliona evra se plaća za tržište Nemačke, Belgije, Švajcarske, ne, Nemačke, Švajcarske i Austrije, za Nemačko govorno područje. 25 miliona evra se plaća za godinu, za prenos tih, a mi plaćamo 100 miliona. Da li je na taj način, da, i još pošto je premijerna liga nije htjela da prihvati bankarske garancije koje je dao Telekom, Telekom je morao da uplati 200 miliona kao odmah automatski za 2 godine unapred da plati, da bi dobio to pravo. Da li je time kupljena politička podrška na Zapadu ili čemu se radi? Jesmo mi toliko bogata zemlja, pa 4 puta skuplje? Radi se pre svega prvo o pranju novca, drugo se radi... Kako? Preko premijera ili lige peru novac? Peru preko svega. To je međunarodna mafija. To je međunarodna mafija. To su timovi, pa jel ste videli sve, da smo bili svedoci da u Fudbalskom savezu, u FIFA imate slučaj korupcije, jer beše Beckenbauera ili neki drugi što su bili ranije, velikih svetskih igrača koji su bili i Platini koji su morali da siđu sa scene zbog kriminala. Ovde se radi o sledećem. Plan u Srbiji jeste gradnja bolnica, gradnja stadiona i bušenje Srbije od strane velike kompanije, kineskih i drugih u sferi mineralnih sirovina i ovih takozvani prljavih industrija i četvrto, odnosno peta stvar je IT tehnologija, odnosno softverski inženjering. Kad pogledate građenje stadiona, bar u projekciji, jeste na
mitomanska struktura koja bi se isplatila za regionalne takmičenje iznajmljivanja za neke države u regionu ili za neke druge operacije. Jedan stadion kad bi se napravio, samo jedan stadion, bi bio, bio bi vredan 1000 javnih kuhinja u Srbiji, pazite. U Srbiji imate najmanje 1 do 1,5 miliona gladnih ljudi, uslovno rečeno. Sada, objektivno, bar 400 do 500 hiljada ljudi kojima treba redovno 2 do 3 obroka dnevno i ne mogu da prežive. Pazite, mi umjesto da idemo na socijalu preko naše poljoprivrede, da izgradimo takvu infrastrukturu koja će omogućiti jeftiniju hranu, nama je hrana katastrofa. Kada pogledate stav budžeta stanovanja na prosječne porodice, 50 do 60% odlazi na hranu, 30% odlazi na komunalije i 20% je sve ostalo. Tih 20% može da bude 15.000. Ako vam se nešto pokvari, vi nemate sledećeg meseca da kupite ništa. Prosečan penzioner živi između 200 i 400 dinara dnevno. Malo bolje između 2 i 3.000. Oni viši mogu da rasipaju sa 10, 15 ili 20.000 dnevno, sa 200, 300 evra da troše ladno koji imaju 2.500 evra ili 3.000 evra mesečno platu. Znači, hoću da kažem da je ovde mali čovjek potpuno gurnut. On je samo bitan na izborima i u medijskoj manipulaciji. I zato je i problem kupovina ovaj, minutaže ili za utakmice ili sportske stvari, to je organizovana mafija sportska, međunarodna. I to tako treba posmatrati. Velike pare se to vrte. Koliko smo mi igrača preko ovih poznatih klubova za njih 15 godina prodali? Koliko je igrača prodao Obilić od Arkana i slično u ono vreme 99. 2000. 2001. godine? Koliko su Zvezda i Partizan prodali svojih igrača? Ko učestvuje? Gde idu te pare? A istovremeno se od budžeta, od građana idu pare za te klubove preko države. I kaže predsednik Srbije, ja sam im dao. Ne, dao si pare građana. Jer postoji neki kontrolni izveštaj o trošenju tih sredstava? Jel postoji izveštaj o prodaji igrača? Nema. Ko upravlja prodajom sportista i igrača u celini u Srbiji? I kome polaže računa? Nikome. E, to je čitava naša priča, ali to nije samo naša priča. Zato je i pisac Božidar Bjelica, Japan, inženjer elektrotehnike, uradio jedan sjajan tekst časopisu Riznica, planeti potreban državni udar, pazi. Znači, na svetskom nivou vi sad imate ogromno bogaćenje malog broja ljudi koji su iskoristili pandemiju. Evo sad imate Soroša i Bill Gatesa koji hoće da prave brzopotezne PCR testove. Jer kao unosni posao. Da oni prave. A to je cilj da se svet drži i narednih 2-3 godine u COVID karantinu. Do sistema mentalnog uništavanja naroda. Pazite, 15% nacije srpske se neće vratiti u normalu od ove pandemije, ovakve ili onakve. Narednih 30% će ostati u teškim psihičkim i socijalnim traumama. Što znači, to je oko 35 do 40% stanovništva će biti praktično na nivou socijalnog zombija. Sa takvim strukturama društva i Žika Obretković pokojni bi mogao da upravlja. Sa poniženim ljudima, gladnim ljudima, uplašenim ljudima, bolesnim ljudima, se upravlja ekranima. Ne treba velike skupovi i mitinzi, samo ekrani, videokonferencije, društvene mreže. Pazite, sada se u svetskoj politici rada na Facebooku, tako. Facebook postaje sredstvo moći. I sad vi imate lekare koji prete stanovništvu da će da učine sve, da traže zatvaranje stanovništva, da traže guranje u tor. Pazite, ali to je dobijena agenda. To sad radi se u Francuskoj, pa se radi u Grčkoj, pa se pokušava u drugim zemljama, u Austriji, u Hrvatskoj, da se narod praktično gura u nemoguću misiju. Vakcina bi bila dobra kada se ne bi potpisivala. Ako ja ili vi moramo da potpišemo za svoju vakcinu, to podrazumeva da nije sigurno, da je to naša odgovornost. Ako bi iza toga stojala potpis države, i ušla u kategoriju kao velike boginje,
E, onda bi to imalo težinu. A ne da uđe u kategoriju gripa ili sezonske stvari. Šta je uradio sa Boris Johnson u Engleskoj? Proglasio je pandemiju otvorenom. Da. I otvara sve da bude sezonska epidemija. Da li je to dobro ili ne, vidjet ćemo. Ali je jasno da se vlada bolešću, da se vlada strahom i da se vlada siromaštvom. I tu više nema demokratije. Na scenu dolaze autokratske vlasti, moćni pojedinci koji su finansijski jako bogati i koji mogu da kupuju sve što hoće. I ko dolazi još? Velike prevaranti i mafija. Pazite, trgovina lekovima je podjednako je ravna isto trgovini narkoticima. I to je moderno oružje. Droga i lekovi zamenjuju puštane cevi raketne sisteme. A u isto vreme svet je, moj kolega, na ivici rata. Ovo je objavljeni globalni, svetski, biološki, ekonomski, hibridni rat. Ali se naoružavaju mnogi narodi zbog ukupnog stanja i bojim se da nama prestoji u narednih godinu dana veliko svetsko suočavanje. Zato što više narod ne može da izdrži taj sistem presije, taj sistem prevare i neiskrenosti. A sa druge strane, štampa se novac, nema realne ekonomije i jednostavno narodi sad imaju unutrašnji sukob među sobom, takozvane unutrašnje prevaranja, socijalna i građanska, koje mogu da izazovu i unutrašnji terorizam, odnosno urbani terorizam i nasilje. Imate međudržavne sukobe u regionu i imate planetarne sukobe. I mi smo sada na jednoj teškoj i velikoj klackalici, gde se ne nazire izlazak iz tunela. Ne vidi se svetlo, mi smo još uvijek u mraku. A ovde, i na svetskom nivou, i na evropskom nivou, posebno u Srbiji, nikad bolje za pojedine slojeve društva. Pazite, nikad bolje. Rasipa se novac, grade se putevi, sve se ruši, za sve imamo pare. Izvinite, od čega, od kog grada? Mene zanima odakle... Odakle je novac taj? 100 miliona za to da se da, ne daje se za neke druge stvari. Evo, humanitarne stvari, samo za javne kuhinje, za lečenje dece. Što bi bile akcije... Nije, nego zašto nije, na primjer, Telekom uložio poljoprivredu Srbije te pare, da on bude vlasnik, na primjer, da uđe ortački sa srpske... Zato što pojedine kompanije i u Srbiji postaju korporacije, one neoliberalne klasične, koje kupuju sve. Da jedna telekomunikacijna kompanija ili kompanija za telefone može da kupuje i ogromnu količinu zemlje. Može da kupuje rudna bogatstva. Da ima to u diverzifikaciji. I vi pravite sisteme moćnih kompanija koje upravljaju jednom državom. Jednom državom ne upravlja samo Vučić Srbijom, nego upravlja zbir nekoliko moćnih kompanija gde on ima veliki uticaj, nekoliko moćnih privatnih preduzetnika, odnosno tajkuna, i jedan sloj, socijalni sloj ljudi koji čini njegove podanike u piramidi vlasti. A sa druge strane, imate po horizontali, imate narod koji je sluđen, podeljen, potpuno. Jer je već dugo naš narod nema koordinaciju i koordinatu kuda se kreće. Da li mi uopšte znamo šta se dešava u svetu? Nemamo predstave. Pogledajte naše novine i medije. Koliko je posvećeno svetu? 5 minuta dnevno. 5 do 7 minuta. I to se priča o poplavama sada. U Nemačkoj ili u Francuskoj. Priča se o koroni, o broju obolelih. Ne priča se o Libanu, recimo, koji je pred ivicom katastrofe, da milioni krenu u egzoduse. Tamo ubiše onog predsjednika Haitija. Mači, jednostavno, svet je u velikom previranju. A mi se ovde bavimo balkanskom krčmom, pazite. Bavimo se razgovorom između predsjednika Srbije Vučića i Kurtija, koji uopšte nije razgovor. To je čista zajebancija. Ovo ima poklanje knjige, navodno, znate na što to liči? To je sadomazo varijanta. Evo, ja tebe... sadistički ti nudim knjige na srpskom, a ti mazohistički primaš zato što nećeš da čitaš srpske knjige. I obrnuto. Znači, vodi se jedna politika koja je na sumraku
pošto ste vi istoričar Rimske imperije. Da, to me podseća jako. Sa razbuldom, sa prevratom, sa gubitkom integriteta, sa gubitkom dostojanstva, uverenja uopšte. Sad vidite, više ljudi nemaju uverenja, pazite. Da, ne postoji ideologije. Ne, uverenje, ideologija podiče od jedne ideje i svesti koje pokreće. Vi sada nemate uverenje o bilo čemu, ali zato traže od vas uverenje o svemu. O zdravlju, o poreskoj stvari, o imovini, svuda vam potrebno neko uverenje. Ali vi, kao ljudi, više nemate svoje uverenje. Znaš što je najgore? Ali se još nešto zanima. Kada je u pitanju taj mehanizam vlasti i sve ostalo. Stalno se govore o raznim službama. O službama, našim službama, ali i inostranim. Kako su sude, evo, često budem, a on radi u službi ili to je služba organizovanja. Sad, kako običan čovek u ovom životu da prepozna gde je stvarno služba, gde je paranoja i kako prepoznati ono koji radi za službu? Prvo, svi smo mi služba i svi smo mi u paranoji. Ja smo svi prisluškivani, svi kontrolisani i svi evidentirani. A samo su prisluškivani i evidentirani oni koji prisluškuju? Jeste, i oni su kontrolori kontrolora, postoje. Kontrolori kontrolora. A ko, jel postoji neko ko nije, izvinite, prisluškivani, ko nije u sistemu, ili su svi... Postoji. Ko? Mrtvi. Samo njih. Mrtve ne prisluškuju. Ali mogu da im sahrane mobilni telefon s vremena na vreme da zvone u grobnicama. Ako je u pitanju. Znači, suština... Vi ste u emisiji imali jednog elektrotehničara koji ima onu bazu podataka. Da, da. E sad, vidite. Taj slučaj bi bio za paranoju. Objektivno bi čovjek mogao da zatvrši u Lazi Lazareviću zato što je neprofesionalno radio sa stanovišta nanošenja sebi štete, jer je prijavio je laptop, kome prijavio? Policiji, koja je to sve radila. Oduzela mu je to, zapretila mu, izbacila ga iz stana, je li tako? Da, ali vi zaboravljate, on je u stvari prijavio osobu koja je imala... Što da? A što da prijavio? Pa nije imao, vidi, pa to je... Ne, on se pitao zašto jedan običan čovjek kao ta Jasmina, kao... Da li vi razmišljate... Može da ima milion šestina. Pa to je kafkijanski sistem, pa to je Jozef K. Dobro, on je zato sebe... Vidi, to je Jozef K. On je htio da bude lojalan građanin, malo je uplašen u svojoj logici. Vidio sam da je malo preplašen. I sad je predao te. Pošto on ima tu banku podataka i predaje, a ovi su uzeli i policajci se zastrašili. Prvo su se smijeli. Suština čitave priče je da danas putem svih ovih sokoćala koje imamo, svi smo kontrolisani. To je na opšta kontrola sveta, kontrola uma, kontrola ponašanja, uskoro, i čak vi sad i kontrola praćenja. Znači, telefon je GPS i sve ostalo. Sa druge strane, vi ste svedoci da u malim zemljama ili ovakvim kao što je Srbija ne postoji nacionalna bezbednost, nego državna bezbednost. Nacionalna bezbednost štiti nacionalni interes i naciju kao Izraelce što rade. A državna bezbednost štiti vlast i štiti oligarhije na vlasti. I onda ako šef VBA ili BIA pod uticajem političara tamo, nekog ministra ili nekog poslanika koji ima neku sumnju za nešto, on mu kaže, dobro, čekaj, prijatelj, sad ćemo, proverit ćemo mi to. Pošto smo svi kontrolisani, svi imamo sve baze, od banaka, zdravstvenih ustanova, svi smo čipovani već. Sa kartama, ličnim kartama, sa raznim telefonima i sokoćarima, mi smo kontrolisani. I sada, političari formalno, kažu, to izdaje tužilaštvo. Da vam kažem, u malim zemljama, kao što smo mi, pa čak i u većim, složenim zemljama, to rade političari i kompanije. Kompanije imaju prislušne sisteme. Velike ili veće telekomunikacijne sisteme koje u Srbiji svi imaju mogućnosti da vas prisluškuju. Od pošte do svih mobilnih operatera. Svi od reda. Neki tajno, neki javno. Neki po odluci suda, a najčešće korporacijski kome vi smetate. Kome vi smetate, onda se ubacuju u te poslovne sisteme. U upravnim odborima sede ljudi, recimo iz države, ako su u nekim sistemima. I oni odlučuju o pojedinim stvarima. Dakle, hoću da kažem, mi nemamo nacionalnu, nego državnu bezbednost. Drugo, naše službe su kontrolisane i razbucane od strane moćne službi, kome mi servisiramo naše unutrašnje podatke, a oni nam daju po nešto.
za pitanje protiv terorizma ili pitanje kretanja kriminalnih kartela. Izvinite, je li moguće da su oni hapsili Belivuka, zato što te inostrane službe, zato što ovde izlazi u javnost kao informacije da je, u stvari, da su Amerikanci uhapsili Belivuka i samo su javili naše službe. Pazite, da ih pokupe. Ovde su i... Pitam, ne znam, ja... Ovde su detašmani i FBI. Znači, američke strukture. Ovde su mreže najjačih službi Evrope i sveta. Ovde se ukrštaju diplomatski, politički, ekonomski i obavešteni interes istoka i zapada. I tako se i kupuju političari ovde. I za istok, i za zapad. I za opozicije, i za vlasti. Bez ikakvog opterećenja služe njihovim interesima. Nekadašnji direktor poreske uprave, on je Slovenac, koji je bio Dinkićev kadar, je izdao banku podataka poreske obveznika Srbije. Ako vam je vaš gost bio u emisiji koji je imao preko milion podataka o građanima, šta je onda imao šef poreske službe Srbije u svoje vreme? Šta je danas ima? Šef službe bezbednosti, nekadašnji direktor BIA po pisanju medija, iznosio na zapad diskove službe bezbednosti. Znači, mi imamo državnu bezbednost, znači, bezbednostnu informativnu agenciju, a ne nacionalnu bezbednost. Jer nacionalna bezbednost bi trebala da štiti nacionalni interes. To, znači, kulturu, jezik, stanovništvo, ugroženost terorizma, onda da štiti interese za Kosovo i Metohiju i za sve ostalo. A državna bezbednost da štiti pojedine državne interese koji su u vezi sa politikom, protiv korupcije posebno. Državna bezbednost se ne bavi kod nas u Srbiji, odnosno tajne službe, korupcijom moćnih ljudi. Pa vi u Beogradu imate funkcionere koji grade u takozvanom sistemu izgradnje grada, koji su se obogatili stravično, koji, ono što kaže Velja, nemojte da kradete, nego kraduckajte. E, to kraduckanje ovde nekome skupi do milion evra za 2-3 godine. Super. I on sa tim parama može kupi vilu. Pazite, od svoje plate koje radi i korupcijom, on može da zaradi milion evra. A mi, prosečni građani, ne možemo za ceo život objektivno da zaradimo, kad bi uzeli po 500 evra, na godišnjem nivou je 6.000, znači, ne možemo da zaradimo za 30 godina 200.000 evra. Pa gde smo mi to? U koje razine? Pa ne, gde smo mi to? Ako prosječan čovjek, i zato je to i poraz, da onda mladi ljudi neće da budu u Srbiji, bez obzira što i tamo ne čeka neka svetla budućnost, da i tamo postoji mafija i krađa. Ali ovde vide da najgori đaci postoji sada najuticajniji u sferi vlasti. I što je najznačajnije, da najgori mladi ljudi u svojoj struci ulaze u politiku. Pazite, nekada u Savezu komunista su se morali da takmiče. I Savez komunista je bila borba za radno mesto, ali na pravi način morao si da nešto vrediš. Nisu svi bili bitange. Danas samo vadite lepezu partijskih knjižica. I svaka knjižica mi je kao ček ili dajens kartica. Ne znam, ova kartica ili očekovana. Koja je partija na vlasti, ona ima najveću upotrebnu vrednost. I sa tom vrednošću možete šta, da se zaposlite, da završite poslove u administraciji, možete da budete sigurniji. Ako nemate nijednu karticu, verovatno vi da nemate karticu, ja sigurno nemam nijednu karticu, mi smo ugrožena grupa. Jel bez kartice, samo kažete, vidite koji imate kartu, Bus Plus, sa 89 dinara, dovoljno je, za sat i po vremena vožnje. Pazite, uzmite samo kartice, to su vam kao čekovne kartice, samo vidite, izlazi kartice DS-a, SPS-a, Srpske napredne stranke, G18 Plus, samo izlaze kartice, kako koja je vlast, samo bacate kartice i na svakoj kartici piše bon, vrednostni ulog. Ja sam upoznao bio čoveka 2000 i neke godine
koji je ponedeljkom i sredom i petkom bio predsednik omladine kod Ustanci Rasima Ljajića, a utorkom i četvrtkom kod Čovića, a evo ga sad je neki funkcioner kod Vučića. Ajde, postavljam pitanje, gde je Rasim Ljajić? Kojim poslovima se sad bavi? Jao, treba da uđe, da li u FSS, u futbolskom savezu. FSS da bude sekretar. Sekretar, da. E sad, gledajte, da bi bio sekretar futbolskog saveza, on mora bude jako bogat čovek. Ako bi bio sekretar, ako bude bio sekretar, on ne može da ima manje od 5 miliona evra čistih para. Pazite. Zašto? Zato što na takvim mestima se ne biraju ljudi koji znaju da igraju. Posledno što on nikad igrao futbol, nije, nego ima jako uticaj u sferi ekonomije, trgovine i digitalne sfere. On je bio ministar za trgovinu. A komu traži da ima 5 miliona? Traži mu status. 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 Status da bi vi bili moćnik. Vi ne možete kao golja da budete sekretar Fudbalskog saveza da dođete u klub sa trenerkom. Vi morate da imate dobar keš. Za leš. Znači, na određenim mestima u Srbiji, dragi moj kolega, morate da budete bogat čovek. To isto je i za olimpijski komitet. Ne možete da budete, koliko god ste dobar sportista, bez miliona evra minimum u kešu. E, takvi ljudi se ne oporezuju. Sad mene zanima, imam još jedno problem. Da li to posle, da je to naša sad budućnost? Evo, sad i lokalni portal TP News, čini mi se, on se bavi... Da, Portal News, da. Ne, TP News, tako, on je istočno Srbijom se bavi. A inače, on je dao izveštaj koji smo mi preneli na sajtu. A to je da su odbornici Velike Gradiške usvojili plan vezan sa naseljavanjem imigranata na njihovoj teritoriji, odnosno migrantskog centra. Možete izvršiti, to kaže, za azilante i imigrante kojima nije rešen status i da je taj centar koji borave na teritoriji Srbije od 2020. godine i taj plan je do 2025. treba da se realizuje, između 400 i 800 azilanata bi trebalo da bude naseljeno na teritoriji opštine Veliko Gradište, da budem predsednik. Da li je, eto, to je lokalno, da li je to budućnost koja nam se sprema tiho, a... Da li se vi sećate da je predsednik Srbije jednom dečaku iz Sirije, dakle, ušao, Afganistanu, rekao da može bude predsednik Srbije? Da, dao mu državljanstvo. Znači da jednog dana može bude predsednik Srbije. E, pa o tome... Dobio je državljanstvo. E, to je ta priča. Da će to biti ili ne, ostaje da se vidi. Ali je jasno, pa će veliki broj migranata koji su se ovde prijavili prvi put, zvanično dobili neke papire, tu ili u Grčkoj, kad se budu vraćali iz Nemačke i iz Francuske, a sigurno će se vraćati zbog ukupnog stanja u Evropi, taj deo Balkana može da bude naseljen sa više stotina hiljada ljudi. Kako će to sve izgledati, je to nepoznato, ali za tu operaciju se dobile pare. Dobile su vlasti iz svih tih balkanskih zemalja, dobile su pare po migrantu i ti migranti su dobili pare da mogu da imaju te kartice, da podižu neki novac i tako dalje. Znači, evo, Beograd je pun Indusa, pun Pakistanaca, Afganistanaca. Pazite, sad vi kad prođete kroz Knez Mihajlovu, vi kao da ste u Londonu. Sa čalmom oni, iz Indije, iz država potpuno nepoznatih jezika i tako dalje. To nije Beograd koji sam ja prolazio pre 40-50 godina. Gde sam sretao momu Kapora, gde sam sretao slikare tu iz akademije, ovde sad jedan polu izgubljen narod koji šeta ulicama, potpuno nepoznati svet iz nepoznatih krajeva sveta. Oblikuje se Beograd u jedan veliki grad, grad državu, grad polis, zapravo. Beograd će postati grad polis kao u Starogrčkoj. Samo će postati se pitanje ko će biti u Beogradu Perikle. Ne znam da će možda Goran Vesić biti Perikle u Beogradu. Ali kako se kreće, stvaramo jednu potpuno napetu situaciju. Prvo među sobstvenim građanima, a drugo među narodima koji nemaju, koji ne znaju naš jezik, koji nemaju veru, koji nemaju posao, koji nemaju ništa. A sa druge strane imate ogromnu prazninu srpskog prostora, poljoprivredno za naseljavanje, gde čak prijateljski dolaze iz Rusije, prodaju imovinu
u Rusiji, intelektualci, mladi stručnici koji hoće dođe da žive u Srbiji. Ali kako će da žive kad imaju Rio Tinto u srcu? E pa, u Jadarskom kraju i u drugom kraju, tamo gde su u Borskom kraju, gde rade velike mašine za iskop svih tih plemenitih metala, život će biti jako ugrožen i doveden u pitanje. Opstanak iseljavanjem stanovništva, useljavanjem u velike gradove. Pazite, Louis Menford, vi ste za njega čuli, on je napisao sjajnu knjigu još 30. godina Grad u istoriji. Pa je onda uradio jednu jako dobru studiju mitom o mašini. I ima knjiga Tehnologija i civilizacija, odnosno tehnika i civilizacija. Cilj je upravljanje svetom u velikim gradovima. Sad vi, ako u jednom gradu obustavite električnu energiju, smanjite vodu, učinite ga zavisnim od hrane, a živimo kao kokošinjcu jedno iznad drugoga, zavisni smo, na malom prostoru živi puno ljudi, a zavisni smo od raznih usluga i trgovine, vrlo često kriminala, koji se koristi posebno noću. Kad pogledate, Beograd je živi noću od 11 do 4, nego preko dana. Sve je kao vampiri, kao iz podzemlja. Iz najgore tame izlaze noću. Narkomanija, mladi ljudi koji ne znaju šta rade sa sobom, svi porivi idu noću. Tako da jednostavno, bojim se da će Srbija biti u narednih 20 godina pretvorena u zonu 7 do 10 gradova, a ostalo će biti pusto. I na tim pustim površinama će biti strane kompanije koje će sve otkupiti kao njihove privatne posade. I mi ćemo doći u poziciju da će nam Dunavska obala ili obala Save biti privatizovana, da će nam ogromne konglomeracije zemljišta biti privatizovane, da će ograđivati zidovima, električnim strujom i graditi puškarnice kao u Latinskoj Americi, o tim takozvanim latifundistima. Biće vlasnici hiljade i hiljade hektara zemlje koji će zapošljavati sezonsku radnu snagu za male pare da jedva prežive. Ili će graditi barake, da će oni tu živeti. Eto, to je budućnost ne samo Srbije, nego i značajnog dela takozvane pauperizovane sredine. A kako se izboriti proti toga? Kako sprečiti taj scenarij? Prvo, oni koji žele da dođu na vlast moraju da naprave prvo snimak stanja u zemlji, da naprave rekapitulaciju šta ima i šta nema, da se vidi na kojim unutrašnjim resursima mogu da računaju, znači stručnim i drugim resursima. I ključna stvar je, a to je vrlo teško, da ne kažem skoro, da je na granici mogućnosti da se jedno vreme ne krade. Jer krađa, korupcija i pre svega laž uništava srpski narod u celini. Prosečan čovjek više nikome ne veruje. On se zombira pored televizije i gleda. Gleda, dakle, predsjednika Srbije šta kaže, gleda doktora Kona šta kaže i eventualno još može da posluša možda zadruga, parovi i tako nešto. Znači, šef države, Kon i parovi su zapravo takozvano javno mnjenje. To je ono što se zabavlja naš narod. Preko dana juri i trči da nešto kupi na pijaci zelenoj, koja je jako skupa zbog špekulativnih radnji. Nikad skuplja pijaca nije u zadnjih 5 godina nego sad. Seljaci su mi rekli nikada skuplja. U Leskovcu da oni ne mogu da prodaju za kupaca iz Bosnice. Također čovjek iz Leskovca koji kaže mi ne možemo da se čudimo. Pazite, pre više godina Milosavljević, tako, onaj iz Privredne komore što je bio, on je bio nekada ministar poljoprivrede i turizma i trgovine. Ministar poljoprivrede. On je, recimo, u jednom stavu u Privrednoj komori govorio o uvozu kitovog ulja. Ajde sad mi recite, kome treba kitovo ulje? Šta se s kitovim uljem maže? Nekad se bila svetiljke, ali sad ne znam. Na početku 20. veka je bila svetiljke od kita. Da, ali sad ne znam. Ajde recite mi, šta je Milosavljević ministar u to vreme tražio da uvozi kitovo ulje? Ne znam. Pa ne znam ni ja. Ajde da pronađemo zašto uvozimo čačkalice toliko. Jer ne možemo primiti svoje čačkalice. Zašto mi uvozimo krompir, a baca se krompir?
Ivanjički, koji se u Ivanjici proda za između 10 i 14 dinara, a u ovim radnjama je 90-100. Šta je sa ovim odgovarajućima trešenja u Boleću? Jednostavno, trešenje je bilo 300 dinara, između 300 i 400, pa je spušteno na 300, a oni su prodavali, otkupna cena je bila 30 do 40 dinara. O čemu se to radi? Šta je s jabukama, što su nam Rusi vraćali jabuke? Kao srpske jabuke, a one bile poljske jabuke. Koga mi to lažemo? Koji su to uvoznici koji to rade? Koji su to poslanici? Pa znate koji su oni poslanici koji su vezani za ministarstvo i za političke partije. Tačka. Znači, oni koji su za ministarstva i za političke partije. Kako se ponašao gospodin tamo gde ste vi bili, u selu onome, tako beše? U Svirci. Ja bih rekao, izvinite, što ću izgledati Svirce Kurcen. Da dolazi ministar i pita onoga iz one stranke, otkud ti tu, kako se mi našao? Čekaj, da li je normalno da ministar jednog političkog predstavnika i bilo koga pita kako si me našao? Pa nije otišao na planetu, nego u svoje zemlje. Iz tog kraja. I onaj koji ga pratio, koji se najviše žalio na televiziji, taj će najviše dobije. Jeste primetili? Onaj koji je bio pored ministra. On ga je branio. On ga je branio i njemu će da učine prezir. Zato što će verovatno on napraviti svoj posao, a možda i član te političke partije, SNS-a. Kaže da nije član. Pa nije, neka, morat će paradajzom to da dokaže. Koliko bude prodao svog paradajza, vidjet ćete da li je član ili nije. Ako ne bude prodao, ako bude prodao isto koji koliko i drugi, onda možda nije. Ali ako bude pet puta prodao više od drugih, znajte da je već domaća članska karta tu. Da li pokret socijalista, da li Srpske napredne stranke, uopšte ima veze. Znači, suština je što je to veliko pozorište, pazite. Ti ministri dolaze kao pobednici, kao osvajači. Oni ne dolaze, pazite, kad ministar, pogledajte našu smejuriju, ambasador našu u Srbiji, Srbije u Velikoj Britaniji, ko je? Kako se zove naš ambasador u Velikoj Britaniji? Ova žena što je bila, i Dalija Joksimović. Aleksandra Joksimović. Znate što je ona? Kompozitor, što je, klavija, pijanista. Pijanista. Šta je ona bila posle toga? Ona je bila pomoćnik ministra spoljnih poslova. U žutoj vladi. Pa je onda formirala tu jednu nevladinu organizaciju za Evropu, evropski neki identitet, gde su joj i profesori sa FPN-a u toj organizaciji, moćna organizacija, širi evroatlantske priče. Otišla kao ambasadu u London, Novak Đoković dolazi, bez, da kaže, dobar dan, Nole, Novače, ja sam ambasador Srbije. Ona ne zna protokol, ona ne zna kako to da bude, čak i do te mere je ismejala srpsku diplomatiju, da se pokazuje da naša diplomatija i nema, pazite. Mi nemamo diplomatiju. Mi nemamo šta da pokažemo u svetu od naših vrednosti. Pogledajte kakva je struktura naših diplomata. Nije pitanje da li će da zna matični jezik ili ne, ili engleski, nego nema kulturu izražavanja. I to je uzrok što i posledica što se s nama sprdaju. Sad sve vreme pričamo kakva je vlast, kako je sve, evo kraj emisije polako. Kakva je opozicija? E, sad to me zanime, to. Kako da promenimo ovu vlast, a da je promeni neko ko neće biti opet i ovo na novo? Kakva treba da bude opozicija i ko treba, i jel postoji ta opozicija? Kako da promenimo, da li je stvarno ono što nam Evropa kaže, sačekajte 5 godina polako, da li je ono što nam je vladnika Nikolić stalno poručio, da je najveća naša mana što smo nestrpljivi, da je sve hoćemo preko noći i sve ostalo. Srbi su mnogo strpljivi. Srpsko društvo. I da ponavljamo zato stalno iste greške. Srpsko društvo je mnogo strpljivo, ali radi, kako bih rekao, brzim koracima. I mi put u život, u svetu, želimo misleći da možemo da napravimo gulliverskim poduhvatima, a ne malim sitnim poduhvatima koje podrazumevaju integrisani rad pojedinca i društva u celini. Ovde, ako radiš, ti si budala. Ako si vredan, ti si mamlas. Ako nešto znaš, vladaće tobom priučeni,
ti ćeš biti radna snaga od strane onih koji slobodno mogu da se nazovu budale. Ti ispadeš budala ako si vredan. Drugo, problem je u srpskoj opoziciji što ona je opozicija, je bila nekad pozicija i sad bi ponovo htela da se vrati u poziciju. A prethodno su pustili na vlast, ljude su predali im vlast da upravljaju što je gore moguće. A ni oni nisu mogli da upravljaju kako treba. Pogledajte ko je u vladajućoj partiji pa ćete da vidite. Najznačajniji predstavnici Demokratske stranke, G17+, plus Srpskog pokreta obnove i drugi. Šta vam to govori? Da je u pitanju novac, da je u pitanju interes. Ko je opozicija najveća, po vama? Ko je opozicija? Narod, građani. Građani Srbije su opozicija. Narod je homogenizacija, druga stvar, građani. Pojedinac, građanin. On, građanin je vlasnik formalno samo formalne neke svoje slobode, ali koliko ima para u novčaniku i koliko može da preživi u periodu, da li od 1. do 15. ja mislim da mali broj može da preživi do 20. u mesecu. 10 dana se glođu prsti i svađaju se po kući. I to vlasti dobro znaju. A problem je i opozicije koja je dobro značajnih političkih vođa. Da li je to Vuk Jeremić, da li je to Đilas, da li je to neko drugi, koji imaju rezervne otadžbine i rezervne pare da mogu da žive. Vi i ja to nemamo. Ali oni se nameću alternativu Vučiću. Gde su drugi ljudi koji su prosvećeni u ovoj zemlji? Zašto se ćuti? Zašto se ćuti? Veliki marksistički mislilac Antonio Gramsci je sjajno pisao o intelektualcima, kao i jednoj podmukloj društvenoj grupi ćutanja, konformista, koji ne mogu da progovore. U drugom taboru su novinari, prave lažne vesti. Ako imate ćutologe među intelektualcima i lažne vesti među novinarima, kome ćete vi da verujete? Ako vi ne možete danas da se objektivno lečite, ne možete da dobijete diplomu, jel imate bolonski proces koji stvara fah idiote, koji je sve razlomio, još sada sa ovom pandemijom se uništava zdrav razum mladih ljudi. Takva opozicija je zapravo jedna kontrolisana opozicija. A dobro, ali ja pitam za rešenje. Ko može onda da bude? U ovoj zemlji može da bude iole pošten čovek. Ako može da dođe na vlast. A teško može pošten čovek da dođe na vlast. Ovde mogu da dođu varalice, ovde mogu da dođu oni koji su bili prethodno na vlasti, pa malo sačekali, pa malo sad bi se ponovo ne igrali. Dakle, mi smo kao Srbija generalno, kolega, osuđeni na jedno duže trpljenje pohvale i ludosti, kako bi rekao Erazmo Rotterdamski. Moramo ponovo da pročitam tu knjigu. Znam da mi je bila jako zbog. Ne, pohvalu ludosti pročitajte, jer kad bi ljudi pročitali, ovde su mahom čitali Makijavelija o vladanju, ali uzmite pohvalu ludosti. Još kad bi pročitali ponovo ili naši gledalci da uzmu Gogolje, da pročitaju mrtve duše. Kako se uzimaju mrtve duše za popis? Pazite, e pa to su... Gogolj, šta je Dostojevski rekao? Naš, moj uzor je bio ko? Gogolj. Svi smo izašli iz Gogoljevo šinjele, je tako? I on u prvom svom romanu, Bedni ljudi, kaže, čovjek ne može da živi samo za sebe i isključivo da misli na sebe. Ne može da živi sam za sebe i ne može da misli isključivo o sebi. Mora da misli i o svojim bližnjima. Pošto imamo mali vidokrug da mislimo o svojim bližnjima, onda gledamo da komši crkne krava, onda gledamo kako ćemo da napakostimo jedno drugome i zato nas je Archibald Rice i upozorio, čujte Srbi. E, zato što, pošto imamo zaborav i ne možemo da čujemo sami sebe, zato dolaze iz Evrope razni pederi, lezbejke, manijaci. Pogledajte koji su to likovi koji dolaze ovde. Pogledajte kako plaše narod katastrofom. I onda, u čemu je reč? Mi smo onda sluđeni da mi onda ne znamo kome da se obratimo više za male životne probleme. Dakle, izbore će biti. On će ići u pravcu produženja mandata Aleksandra Vučića,
ali u isto vreme velike polarizacije u društvu. I pre ili kasnije moraće da dođe do onoga što je ruski pisac Čajkovski napisao u svom romanu Sudar svetova. Sudar svetova. Dva sveta. Sveta bogatih i svet siromašnih. To je ono što je i Božidar Bjelica, Japan, napisao svoj tekst Planeti potreban državni udar. Srbiji je potreban takozvani društveni udar, socijalni udar. Prevrat vrednosti koji će da smanji naš strah i našu paranoju. Pazite, svaki treći ili četvrti naš građanin je u strahu i paranoji. Svaki treći ili četvrti. I to podrazumeva da mi, kako kaže Fromm u svojoj knjizi o slobodi, znači bekstvo od slobode, ljudi sad beže od slobode i teže tlačenju. Pogledajte. Pogledajte tlačenje. Samo tlačenje ljudi na svakom mestu. Jer kad slušaju doktora Kona koji na Facebooku izdaje naredbe, pazite, vi onda dolazite do zaključka kao da ste u jednom otvorenom koncentracionom logoru. Kada slušate šefa države koji kaže, ne znam, dajte mi, pomozite mi lekari, kažete mi da li će trebati, da će biti potrebno treća ili četvrta vakcina. Koja je to bolest se leči sa četiri vakcine mešane? Jel možemo mi mešanu salatu da uzmemo to sve, da pomešamo sva jela? Ne možemo, izazvat ćemo probleme sa svojim organizmom. Ljudi će verovati u svoje lekare i državu kad budu znali o čemu se radi. Kad ih neće varati, kao 2008. 2009. godine. Kad budu verovali da nije potrebno da potpisujete za vakcinu, nego da iza vas stoji država. Jer niko ne razgovara o posledicama šta se dešava, ne od korone i od vakcina, nego od lečenja. Kome ćete se vi obratiti? A onda ministar izlazi, ja bi sve koji se ne vakcinišu stavio da sami plaćaju to. Jer onaj koji plaća svoje zdravstveno osiguranje, vi ste dužni da ga lečite. I od side i od velikih boginja, od svega ste dužni. A ako smatrate da je bolest kao sada u duhu velikih boginja, onda unesite to u zakon, ali morate da imate meru da je smrtnost veća od 10%, ne 0,1%. Dakle, ovo je eksperiment medicinski koji traži obradu. Pošto traži obradu, sad na delu dolazi Soroš i gospodin Bill Gates koji predvađa novu krizu i Warren Buffett koji, molim vas, prognozira novi virus. Kako to Warren Buffett zna? Kako to Bill Gates, nesvršeni inženjer, zna to? Izvinite. Onda čitava mreža svetske organizacije i svetske lekara podleže nesvršenom studentu programiranja. Eto, to je to. Nesvršeni student programiranja vlada svetom, zato što su svršeni lekari i mikrobiolozi, im je važno samo poslušnost. Ne briga o čoveku, ne Hipokrat. Ne Hipokrat. Nego samo poslušnost autoritetu ili autoritet poslušnosti. Šta je za vas važnije, poslušnost autoritetu ili autoritet poslušnosti? Autoritet poslušnosti, kako se mislite, samo trenutak, logički ste mi sad zbunili. Poslušnost autoritetu ili autoritet poslušnosti? Ne, ako je poslušnost autoritetu, ako je autoritet pozitivan. To je ono, ako autoritet, ali ono u pozitivnom smislu, autoritet mora da se dokaže životno. Autoritetu se ne poklanja vera. Tako, znači, morate autoritet koji ide iz čoveka. Da zaslužite. A ne da autoritet poslušnosti bude po definiciji. Ne da, ne treba. Zato i kažem, autoritet se stiče, a ne poklanja. Evo, ovo pitanje sada koje smo vi i ja postavili maloj zamci, postavite ljudima iz opozicije iz jednog prostora razloga. Ne, mene to nervira kad ljudi daju poslušni su sami po sebi automatski i ne razmišljaju. Zato što je sve klonirano. Pazite, upustva su vam data za sve moguće mere. Za sve moguće mere. Kažem, interes svakog čoveka je da brine o svom zdravlju. Brine o zdravlju svoje dece i to je neprikosnoveno. I nema tog čoveka koji neće biti neodgovoran.
prema sebi i prema svoje deci. Ali je problem što ne veruje državi, što ne veruje ljudima koji upravljaju sistemom, što ne veruje procesu, što se je pokazalo i na svetskom iskustvu po raznim stvarima da postoje različite tumačenja i što unosi strah ne više od bolesti, nego od posledica onoga što bi trebalo da štiti zaštitu. Ništa, gospodine Kresoviću, s time ćemo i da završimo. Hvala vam što ste še jedan put bili gost naše produkcije, pa se vidimo posle letnje stanke. Što ja se nadam da vam neće biti veća kazna od 100 evra. Aha. Nadam se da će jednog dana predsjednik da vas primi na jednom razgovoru. Jer, pa, da vas primi, pa pazite, kao ugledno novinara. Izvan prostog razloga, narodnog novinara. Ne, ja bih hteo da dođe, ne da me primi, nego da mi dođe, kao što ste vi došli na jedan... Pa ja mislim da će on jednog dana doći, kad vi budete kao mandarin, znate, onako, mandarinsko veče. Ne, traži neka dođe kao vi, kao gostu. Da napravimo intervju kao... Vi ste kao istoričar, pošto predsednik voli istoriju. Imali bi dosta pitanja da ga postavite o sistemu vladavine, recimo Obrenovića, Karađorđevića, sudbinama njihovim i da li se on tu negde nalazi? Da, o tom potom, šta bi ga pitao. Ali u svakom slučaju volio bi da napravim intervju s njim. Hvala vam još jedan. Hvala vam. Dragi gledalci, ovo je bio intervju u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio publicista Tomislav Kresović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav!